Dobro večer, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama su praznični dani, za nama je i vikend, a i vikend obeležavaju brojni događaji. Pomno smo pratili sve ono što se dešavalo i na polju kulture i na polju sporta. Nekako su subota i nedelja vreme rezervisani za sportske teme. Neće izostati sportske teme ni u današnjem izdanju Hronike, ali između ostalog današnji dan obeležava javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana grada Pirota od 2023. do 2025. Danas je u gradskoj upravi organizovana javna rasprava koju su prisustvovali predstavnici i gradske uprave, građani, udruženje, stručna i ostala javnost. Ali ono što je važno da znate da do 25. februara imate mogućnost da dajete predloge, sugestije, primedbe, a nakon toga će komisija dati konačan sud. Naravno, ovo je samo jedna od tema o kojoj govorimo u današnjem izdanju Hronike. U toku je rekonstrukcija zgrade Doma vojske. Ovo je jedan od velikih infrastrukturnih projekata. A o ovoj temi koleginica Vanja Mijalkova razgovarala je sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Čućete i neke nove informacije vezane za učešće Pirota u pilot projektu Bolja energija. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva za zapošljavanje koji će se realizovati do kraja ove kalendarske godine. Vratit ćemo se na događaj koji obeležava petak, a to je otvaranje izložbe kompanije Tigar Tires u galeriji Čedomir Krstić. Ova postavka bit će vam dostupna u narednih desetak dana. Najavit ćemo još neke interesantne dešavanja upravo u galeriji Čedomir Krstić. Mnogo razloga da ostanete uz nas. Počinjemo vestima dana. Zgrada Doma vojske posle rekonstrukcije dobija potpuno novi izgled. Održana je javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana grada Pirota od 2023. do 2025. godine. Na seniorskom atletskom prvenstvu Mina Stanković osvojila zlato u brzom hodanju. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Na samom početku Hronike govorit ćemo o rekonstrukciji zgrade Doma vojske, reč je o jednom velikom infrastrukturnom projektu. Radovi koji su počeli u julu prošle godine odvijaju se planiranom dinamikom, kaže za televiziju Pirot zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Sa njim je ovog prepodneva razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Kako napreduju radovi na rekonstrukciji zgrade Doma vojske? Dobro jutro vama i vašim gledocima. Pa evo, kao što vidite, radovi napreduju. Planiranom dinamikom, možemo reći, međutim, dosta je kompleksan ovaj projekat i postoje mnogo elemenata koji mogu da utiču na dinamiku. Što se nas iz gradske uprave tiče, mi često obilazimo ovdje, imamo stalne sastanke naši predstavnici, odnosno predstavnici nadzora, stalne sastanke sa izvođačima radova i sa donatorima i nadamo se da će ovo biti završeno u roku. Planiramo da do kraja ove kalendarske godine, odnosno početkom sledeće godine, otvorimo ovaj prostor. Ono što, eto, kao što i sami možete vidjeti, uspostavljen je novi prostor na bivšem krovu. Trenutno stojimo, nadam se, u prostorijama novog start-up centra, a tamo na drugoj polovini ovog prostora bi trebalo da bude smešten administrativni centar okruga, odnosno Pirotski upravni okrug. Tako da, vrednost investicije je 3,5 miliona eura za sad, ali ono što je veoma značajno, grad Pirot je podneo zahtev resornom ministarstvu da uredimo i salu Doma vojske koja je velika, to je još 1 milion eura investicije i ukoliko ministarstvo bude za to imalo sluha, mislim da će Pirot dobiti najveći objekat javne namene u svom centru grada, apsolutno novi, spreman za funkciju. Dakle, očekujemo od 5. jula, ali tako su počeli radovi, predviđa se da će biti završeni u roku, šta možemo sve da očekujemo, kvalitet radova, u stalnom ste kontaktu i sa nadzornim organom. Prvo treba da imamo u vidu da je ovaj objekat, od kad je postojimo, tri ozbiljna značajna problema. Znači, jedan je bila kanalizacija koja je stalno plavila podrumske prostorije, drugi je bio fasada koja je, eto,
nije mogla da odoli zubu vremena i naravno treći je bio ovaj ravni krov na kome sada stojimo i to je godinama malte ne urušavalo, oštećivalo ovaj objekat. Eto sada su radovi predviđeni onakvi kakvi su predviđeni u projektu i nadam se da će se ići projektnom dokumentacijom. Mi imamo svoj nadzor koji nam garantuje kvalitet radova, ali ono što je veoma važno jeste da smo mi ovaj objekat ovom rekonstrukcijom pre svega sačuvali od propadanja, a kasnije i unapredili. Ja se zaista nadam da će sve biti što se tiče kvaliteta radova ispoštovano, jer ipak ovaj objekat radimo za duži vremenski period. Isto ćemo otpočeti uskoro i sa Domom kulture, ali što se Doma vojske tiče, važno je da objekat bude dobar i da ga privedemo nameni kako treba, a to je jedna moderna biblioteka koja odgovara svim bibliotekarskim standardima, kako u Srbiji, tako i u Evropi. Kasnije ovde gde stojimo mesto za privredni razvoj, za upravni okrug, tamo dole na prizemlju gde je bio bivši restoran trebamo takođe da osmislimo dobar program i dobar sadržaj u funkciji naravno grada Pirota. Galeriju ćemo proširiti, proširit ćemo turističku organizaciju, imat ćemo depo za razne ustanove kulture i ja se zaista nadam da kada budemo rekonstruisali i salu, da će to sve da bude privedeno u funkciji. Sad opet kažem, da li će to biti baš u danu roku, to sve ne zavisi samo ni od nas, ni od izvođača, već od raznih okolnosti, znate kakve su situacije na tržištu što se tiče građevinskog materijala, ali sa druge strane ja se nadam da to neće mnogo odstupati od dinamičkog plana koji smo zacrtali. Kakva je dinamika plaćanja radova i što se tiče samog finansiranja, da pomenemo Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima, odlagalo se i ova rekonstrukcija, rekonstrukcija zgrade Pirotske gimnazije, brojni projekti su zbog epidemije koronavirusa nekako skrajnuti, ali da, ipak se počelo sa realizacijom nekih od važnih kapitalnih projekata za sam grad Pirot. Što se tiče dinamike plaćanja, ona je zacrtana ugovorom, deo novca je već isplaćen. Ono što se tiče tih objekata gde je država donela odluku da finansira, tu nema nikakvih problema sa plaćanjem, a što se tiče onih objekata koji su planovi, a koji ste već pomenuli, ja zaista Pirotsku gimnaziju recimo smatram kao jedan od prioriteta koji treba da se rekonstruiše, tu mnogo zavisi od toga koliko će preko kancelarije, odnosno ministarstva za javno ulaganje sada, to biti među prioritetima. A da pomenem, postoje još dosta objekata koje planiramo da završimo i u ovom mandatu i da započnemo rekonstrukciju i ja se zaista nadam da će pre svega situacija sa energetikom, materijalom, ratom u Ukrajini, političkom nestabilnošću u celom svetu da se malo uspostavi, da bude normalnije kako bi i druge stvari od kojih oni zavise mogli da se realizuju. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Povodom izrade nacrta srednjoročnog plana grada Pirota za period 2023-2025. danas je organizovana javna rasprava u gradskoj upravi. Prisustvovali su predstavnici grada, građani, udruženje, stručna i ostala javnost. U toku je javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana razvoja grada Pirota za naredne 3 godine. Cilj javne rasprave je da zainteresovani pojedinci i institucije učestvuju i daju svoje predloge i sugestije. U srednjoročnom planu razvoja grada Pirota predviđene su aktivnosti iz nekoliko oblasti. Kroz konsultacije i javne rasprave svi zainteresovani imaju priliku da utiču na izradu značajnih dokumenata. Do sada je stiglo nekoliko predloga, kaže šefica Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Marija Đošić. To su prosto neke sugestije građana sa kojima se oni sreću na svakodnevnom nivou i koji su pre svega vezani za njihovu najbližu sredinu, odnosno sredinu u kojoj žive. To su uglavnom pitanja iz komunalne infrastrukture, znači putevi, ono što je njima u ovom momentu najbitnije. Ono što smo mi recimo i radili i prošle godine i ove, da smo vrata za komunikaciju i javne konsultacije otvorili od početka izrade ovog dokumenta. Znači, Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj je bila dostupna za sve sugestije tokom izrade ovog dokumenta. Pri izradi dokumenta koji je rađen sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug, a s ciljem što veće transparentnosti, konsultovani su i stručnjaci iz podgrupa u kojima su predstavnici javnog i privrednog sektora, ali i nevladinih organizacija. Pirot je prvi u Srbiji sa ovakvim dokumentom izrađenim u skladu sa Zakonom o planskom sistemu i predviđenom pravnom metodologijom. Javna rasprava kao procedura koja oslikava transparentnost pri izradi svakog akta jeste veoma važno.
pored transparentnosti, javna rasprava pruža subjektima koji u njoj učestvuju da se uključe aktivno. Pored toga što institucije, javna preduzeća, ustanove, sama gradska uprava ima obavezu da participira u ovakvom, u izradi ovakvog dokumenta, daje se pravo i mogućnost svima ostalima da zajedno učestvuju u izradi ovakvog za nas važnog dokumenta. Ja ću vas podsjetiti da smo 2022. prvi put usvojili srednjoročni plan i da se on usvoje po principu 2 plus 1, da se poslednje dve godine revidiraju. Osnova srednjoročnih planova je plan razvoja Pirota do 2027. godine, koji je usvojen pre dve godine. Javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana Pirota je do 25. februara. Primedbe, predlozi i sugestije mogu da se dostave na adresu ledo@pirot.rs ili poštom najkasnije do 25. februara do 12 sati na posebnom obrascu koji se objavljuje na sajtu grada. U nastavku hronike još nekoliko važnih servisnih informacija. Grad Pirot odabran je da učestvuje u pilot projektu izrade katastra individualnih ložišta svih objekata sa teritorije Pirota. S obzirom da individualna ložišta ostaju dominantan izvor zagađenja vazduha suspendovanim česticama na lokalnom nivou, jedna od aktivnosti koja se realizuje u okviru projekta Bolja energija koji podržava USAID u Srbiji je priprema i pilotiranje metodologije za izradu lokalnog katastra individualnih ložišta u domaćinstvima. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je izrazio zadovoljstvo što je Pirot prepoznat kao poželjan partner na realizaciju ovog projekta i istakao veliki uticaj zagađenja vazduha na kvalitet života kao i značaj mera čim bi se sprovođenjem ono smanjilo. Ovo su rezultati sastanka koji je organizovan krajem prošle nedelje u Pirotu. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva, odnosno konkursa. U direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim osobama biće uključeno više od 21.200 osoba, od kojih 2.285 osoba sa invaliditetom. Za ove namene izdvojene 6,3 milijardi dinara i 550 miliona za osobe sa invaliditetom, saopštavaju iz nacionalne službe. Dodatna sredstva biće obezbeđena iz budžeta autonomne pokrajine i lokalnih samouprava za realizaciju mera aktivne politike zapošljavanja. Većina poziva otvorena je do 30. novembra. Rok za podnošenje zahtjeva za sprovođenje mera namenjenih osobama sa invaliditetom je 31. decembar ove godine. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje otvoren je do 10. aprila. Za javne radove do 27. marta. Poziv za finansiranje mera obuke za potrebe poslodavaca za nezaposlene do 31. oktobra. Zahtjevi se podnose jedinicama nacionalne službe za zapošljavanje na lokalnom nivou, a sve informacije zainteresovani mogu dobiti na sajtu www.nsz.gov.rs. Slede teme iz zdravstva i naravno ovaj blok počinjemo nedeljnim izveštajem Zavoda za javno zdravlje koji se odnosi na epidemiju koronavirusa, na broj testiranih i broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Prošle nedelje testirano je ukupno 1268 osoba, od tog broja kod 166 osoba je potvrđeno prisustvo virusa korona. U opštoj bolnici Pirot u prošle nedelje nije bilo hospitalizovanih obolelih od korone, kumulativne stope na teritoriji okruga su u blagom porastu. Ako to raščlanimo na gradove, izgleda ovako. Grad Pirot nalazi se u žutoj zoni, Dimitrovgrad se nalazi u zelenoj zoni, dok su Bela Palanka i Babušnica u crvenoj zoni, odnosno tamo je veći rizik od prenošenja virusa. Kada govorimo o COVID-u, treba napomenuti da je aktuelna i dalje vakcinacija protiv COVID-19, podrška vakcinacije protiv COVID-a u Srbiji. Naziv je projekta Svetske zdravstvene organizacije Ministarstva zdravlja u kojoj je uključen i Pirotski dom zdravlja. Projekat se realizuje uz podršku USAID-a i ASB-a. Iz doma zdravlja pozivaju građani da se vakcinišu jer je vakcina najbolja zaštita i potrebno je primiti booster dozu. Ona se može primeniti kod osoba starih od 12 godina, a koje su ranije vakcinisane protiv COVID-a. Preporučuje se da se vakcinišu osobe starije od 50, hronični bolesnici, kao i zaposlene u zdravstvenim i socijalnim ustanovama. Vakcinacija je u ambulanti Pazar u Centru za prevenciju radnim danima od 8 do 13 sati, ali se radi vakcinacija na terenu. Vakcinacija meštana danas je bila u selima Dojkinci i Jelovica. Sutra je predviđena organizovana akcija u romskom naselju u
sredu 22. u Krupcu, a u četvrtak u selima Visočka Ržana, Rasovci, Slavenje, Rosomač i Belopolje. U petak je vakcinacija meštana u selu Temska, saopštavaju iz Doma zdravlja. U galeriji Čedomir Krstić u toku je jedna interesantna izložba. Svi koji ste propustili otvaranje u petak moći ćete ovu postavku da vidite u narednih desetak dana, mada neke detalje nećete imati prilike da vidite, jer ovo nije bila samo prezentacija rado, već jedno lepo druženje, jedna interesantna priča o Tigar Tiresu. U toku je izložba kompanije Tigar Tires pod nazivom Kreiramo zajedničku budućnost, koja je inače deo tradicionalne prezentacije rezultata kompanije za 2022. i planova i prioriteta za ovu godinu. Kompanija Tigar Tires u preciznoj i kompleksnoj delatnosti kojom se bavi značajno mesto u svom radu posvećuje ljudima koji su njena srž. Mnogi od zaposlenih van radnog mesta bavi se, zavisno od afiniteta i talenta, različitim hobijima i kreativnim aktivnostima koje Tigar Tires prepoznaje, a koje je prezentovao pirotskoj javnosti na izložbi Kreiramo zajedničku budućnost. Ovo lepo okupljanje u galeriji Čedomir Krstić otvorili su zaljubljenici u lepu reč i muziku. Već 20 godina zbog želje vaše pravimo gume za dvotočkaše. Skupina mala, ali dobri ljudi, svakoga dana vredno se trudi da vozači motora širom sveta ne manjka ni sigurnosti ni kvaliteta. Nekako čuvam teku tajnu u sebi, verujući slepo da čak i ne slutiš, da čitav se roman ispiše u glavi, kada se nasmeješ, govoriš ili ćutiš. Postavku čine i dela u tehnikama ulja na platnu i akvarel, mnogo fotografija, ali i dela iz oblasti primenjene umetnosti. Sa naše strane likovne, to je jako bitno da znači kreativan rad postoji i u jednoj takvoj korporaciji koji je jako značajan dizajn uopšte u svetu, je jedna vrlo značajna likovna disciplina i nadam se da ovi vredni radnici, stvaraoci imaju i tekako upliva u ono što se dešava u samom Tigru. Izložba je deo tradicionalne Tiresove prezentacije rezultata ostvarenih u 2022. i planova i prioriteta za ovu godinu, istakla je na otvaranju Milena Tošić, finansijski direktor kompanije Tigar Tires. Ova izložba pokazuje jednu drugu stranu medalje, drugačiju od onoga kako nas drugi obično vide. Ona pokazuje da naši operateri, mikseraši, konfekcioneri, inženjeri, osim što umeju da prave veoma kvalitetne gume, koje takođe možemo da vidimo ovde u prvom delu, imaju i jednu drugu, nežnu umetničku stranu. I kako reče Andrija, naš pesnik, morat ću da ga citiram, među koricama našeg kataloga nalazi se vrednost koju smo najpre otkrili u sebi, zatim smo i dozvolili da bude iskazana, kako bismo je darovali vama, dragi posetioci, naše izložbe. U konačnom, fotografije koje ćete vidjeti na narednim stranicama, kao i platna, izloženi eksponati, stihovi i pisana reč, govore o ljudima. A Tigar Tires čine upravo ljudi. Posetioci ove zanimljive postavke mogu da vide i interesantne eksponate kompanije, kako se menjaju kroz vreme, prateći pomno sve svetske trendove. Književno veče posvećeno književniku Milovanu Danojliću biće održano u četvrtak 23. februara u 18. sati u Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. O njegovom stvaralaštvu govorit će profesorka teorije književnosti u Akademiji Jelena Veljković-Mekić i pesnikinja Kaja Pančić-Milenković. Učestvuju i glumac Aleksandar Aleksić i studentkinja Alina Zarvanović. Još jedna interesantna i humana priča, a vezana je za galeriju i za ljude dobre volje. Naime, u galeriji Čedomir Krstić 2. marta je otvaranje izložbe i aukcija umetničkih dela, čiji je cilj pomoć dečaku Mihajlu Stamenkovu, koji boluje od Dišenove mišićne distrofije. Njemu je potrebno 400.000 evra za lek ataluren koji bi usporio bolest. O Mihajlu dugo pričamo, ali zaista je ogromna suma koju je potrebno prikupiti za ovaj lek. Na poziv galerije
Za sada se odazvalo 50 umjetnika sa više od 55 dela. Otvaranje izložbe je u 8 sati, a aukcija je u 18 sati. Iz galerije pozivaju sve zainteresovane da dođu na izložbu, odaberu nešto za sebe i kupovinom jednog ili više dela pomognu Mihajlu, kome je pomoć za lečenje hitno potrebna. Uplata novca je na žiro račun koji je ispisan na ekranu, ali ja to ponovit ću. 160-600-00-00-147-0982-21 i to posle aukcije. Organizatori ove aukcijske izložbe su galerije, galerija Čedomir Krstić i profesorka engleskog jezika Ivana Bojkić. Sledi sportski blok, ali o njemu može se reći kratak pregled svega onoga što ćete imati prilike da vidite u novom izdanju emisije Sportsko srce. Počinjemo lepim vestima koja je vezana za atletiku. Na seniorskom prvenstvu Srbije u atletici, koje je održano u atletskoj dvorani u Beogradu, članovi atletskog kluba Pirot osvojili su 3 medalje. U brzom hodanju na 3 km kod dama Mina Stanković je ponovo osvojila zlato, oborila državni rekord, rezultat je 14 minuta 6 sekundi 74 stotinki. U muškoj konkurenciji u brzom hodanju na 3 km pobedio je Jovan Delčev ispred svog trenera Predraga Krstovića. I odbojkaši su startovali dobro na početku prolećnog dela prvenstva druge lige Istok. Pobedili su Knjaževac rezultatom 3-1 u setovima. Odbojkaši Pirota pobedom su započeli prolećni deo prvenstva druge lige Istok. Posle nešto manje od 100 minuta igre savladali su Halike ekipu Knjaževca sa 3-1 u setovima. Počeli su silovito, prvi set dobili sa 25-17 i činilo se da će ekspresno osvojiti sva 3 boda. Malo opuštanje u drugom setu, gosti su znali da iskoriste i dobili taj set sa 26-24. U trećem setu ravnopravna borba do rezultata 9-9. Tada je Vasov vezao seriju od 6 uzastopnih servisa i otpor gostiju je bio slomljen. Taj set odbojkaški klub Pirot je dobio sa 24-15, posljednji četvrti sa 25-22, za konačnih Pirot Knjaževac 3-1 u setovima. Mogu da kažem da je ekipa igrala baš lepo, u jednom trenutku nam je pala koncentracija, tu su uzeli set, ali posle toga smo se vratili i pokazali da smo danas bili bolja ekipa. Sjajno započinjete drugi deo prvenstva, to posle ove pauze, s kakvim ambicijama ulazite u drugi deo prvenstva? Pa trenutno je situacija u timu mnogo bolja nego prethodnih nekoliko godina. Trudimo se da uđemo u play-off ovu sezonu, vidjet ćemo. Pa iskreno bilo je napeto, bilo je teško. Krenuli smo dobro prvi set, međutim protivnička ekipa je pružila otpor. Osvojili smo prvi set, međutim u drugom setu su nas stigli i kasnije smo se malo skupili, dogovorili da stegnemo malo igru i uspeli smo da osvojimo utakmicu. Pitao sam i tvoj kolegu, sjajan ste spoj iskustva i mladosti, odlična atmosfera vas krasi. Pa, tu je mlada ekipa, međutim ima tu i starijih, ali mi mlađi, da kažem, vodimo ovu ekipu i dobro nam ide za sad. Dobro, na pravi način ste stvorili drugi deo prvenstva, kakve su očekivanja? Pa očekujem da ćemo u drugom delu da imamo još više pobeda nego u prvom delu, jer smo dosta napredovali. Više od pobjede raduje još jedna dobra igra našeg tima. Pa generalno kad se dobije svaka pobjeda je zlata vredna, bar za nas. Tako da eto, ja mogu da kažem da smo nastavili tamo gde smo stali i nadam se da će da tako i da bude do kraja sezona. Sve je funkcionisalo kako treba, možda malo opuštanje u drugom setu, ali to je odbojka. Pa jeste, slažem se, ima tu stvari na kojima moramo dalje da radimo, međutim, da kažem, tu smo sad bili zadnje dve nedelje, vredno smo radili i rezultati su, da kažem, tu opet. Vidi se sjajna atmosfera, pita momke, negde proveva optimizam da možete i do play-offa. Pa dobro, momci su ambiciozni isto kao ja i ja ću da ih teram da idem utakmicu po utakmicu, tako da sledeće kolo igramo protiv Jablanice iz Medveđe. Posle ove pobjede odbojkaški klub Pirot ima skor 6-4. U narednom kolu naši odbojkaši gostuju Medveđi ekipi Jablanice.
A u 13. kolu prve regionalne ligi Jug Košarkašice gimnazijalac Tigra su savladale na gostovanju u Negotinu ekipu Hajduk Veljka rezultatom 72-62. Najefikasnija u našem timu bila je Bratislava Ignjatovica 16 poena, Teodora Stošić je postigla 15, Anđela Cvetković 12. U narednom kolu gimnazijalac Tigra dočekuje na domaćem terenu u Halikej ekipu Bagdale. U narednim minutima o košarkašima, o tome šta im predstoji već tokom sutrašnjeg dana. U zaostaloj utakmici drugog kola do igravanja za plasman u košarkašku ligu Srbije. Košarkaši Pirota sutra su domaćini ekipi Stara iz Novog Sada. Košarkaši Pirota sutra igraju najvažniju utakmicu do sadašnjem toku prvenstva. Dočekuju ekipu Stara iz Novog Sada. Prvi cilj plasman u play-off je ostvaren. Međutim, posle poraza u prvom kolu do igravanja u Gajdobri, ako žele da sačuvaju realne šanse za plasman u košarkašku ligu Srbije, izabranici Zorana Milovanovića morali bi da sutra pobede Novosađane. Imamo pravo da se nadamo, naš cilj je ostvaren. Ove ostale ekipe, kao što vidite i znate, su ekipe sa jako višim budžetima, sa najavama od početka sezone, tamo još od prošle godine, sa istaknutom željom za prelazak u viši rang. Mi smo se tu pojavili tako kako smo radili, zadovoljni smo. Narednih 6 nedelja imamo 7 utakmica i posle ovih nekoliko pauza ovo nam je prilika i najlepši deo sezone. Utakmica koja na neki način realno može da nas podigne i usmeri. Mi smo u jedan bod za ostatka za tim mestom koje vodi u viši rang. Imamo, kažem, još 7 utakmica sa ovom sutrašnjom, tako da možemo da krenemo jednim dobrim putem. Zbog salona knjige i grafike, ekipa nije trenirala u Halikeju, već u sali osnovne škole Sveti Sava. U tome ne traže nikakav alibi. Pokušaće da savladaju sjajnu ekipu iz Novog Sada, predvođenu iskusnim Mijatovićem. Iz prošlo kolo dobili borac Zemun i napravili, da kažem, jedno iznenađenje, ali to je iskusna ekipa sa par jako i poznatih igrača internacionalaca, tako da mislim da će naša publika imati prilike da uživa. Kažem, jedna kvalitetna ekipa sa fizički jako dominantna. Tu je Danilo Mijatović, jedan jako iskusan igrač koji je centar, ali igra iz polja. Njegov šut je dokazan i u nekim evrokupovima i tako dalje, na nekom višem nivou. Tako da na njega moramo da obratimo posebnu pažnju i da probamo da ih preskočimo i pretrčimo. To je deo neke igre koju pokušavamo i od prošle sezone i tokom ove je kada, kao što rekao ste, nametnemo taj ritam, onda je puno toga lakše. Naš tim će sutra biti jači za centra Mirčića koji se vraća posle povrede. Nažalost, izostaće Nikolić. Podrška sa tribina potrebnije našim igračima više nego ikad u posljednjih nekoliko sezona. Susret košarkaški klub Pirot Star igra se u Halikeju od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. I na samom kraju još jednog izdanja Hronike okruga na dlanu, poziv za još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi sutra u utorak od 9 do 15 sati u Jevrejskoj ulici u prostorijama Crvenog krsta, akcija dobrovoljnog davalaštva krvi koju organizuju Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Meni na kraju ovog izdanja Hronike ne preostane ništa nego da vas pozdravim i pozovem da ostanete naravno uz program regionalne televizije Pirot. Prijatno.